Nedelju iza nas najviše su obeležili paraolimpijci koji su iz Londona Srbiji doneli 5 medalja. Naši se nisu nešto pretrgli od podrške, ali mi smo čak i dobri u odnosu na to kakvu podršku su dobili i francuski paraolimpijci. Još na aerodromu sačekao ih je francuski predsjednik koji se slepoj atletičarki obratio sa, citiram, delimično. Pratili smo vas, moja supruga i ja sa tribine i mahali smo ti, ali ti nas nisi primetila. Zbunjena, naglašavam još jednom, slepa atletičarka je samo odgovorila, citiram. Izgleda da vas nisam primetila. Da. Jedini gori od ovoga bio je bivši američki predsjednik George Bush, koji je slepom Stevie Wonderu mahao kad mu je došao na koncert. No da se okrenemo mi našem podneblju. Kako jutro započinje uz domaće kanale, pokazala je televizija Studio B. Voditeljka iz studija, citiram. Na Partizanskom putu došlo do kvara na kanalizaciji i izlivanja fekalija. Idemo na lice mesta gde sve to tačno možete vidjeti. Da, evo ovde se vide fekalije, izlivanje, kanalizacija. Tu je i naša Dijana. Dijana, poželi gledalcima dobro jutro. E sad možete zamisliti kako izgleda ta dobrojutarnja čestitka kada vam je upućuje voditeljka okružena fekalijama. A šta su naši pevači radili ovog leta? Na BN televiziji svoje tajne otkrila je Yami, negde pred početak letnje sezone. Citiram. Ovo leto planiram da prevedem radno, ali opušteno i zato idem isključivo na Kipar jer ja Grčku prosto obožavam, to je moja duša. S obzirom na to da se još uvek oglasila nije, ozbiljno smo se zabrinuli da se Yami izgubila. Da zlo bude još veće, u istoj emisiji gostovala je i Sani Armani, koja sa geografijom čini mi se još gora. Citiram. Pa pazite, ja sam lokal patriota, ali mislim, ti sam zadrta, znači ne samo kao Srpkinja, već takođe kao Evropljanka. Znači nema veze da li sam u Srbiji, Grčkoj, Parizu, Zimbabveu. Važno mi je samo da je neki evropski grad. Ne znam za vas, ali mene nekako cela ova emisija podsjetila na onaj vic. Znate ono? Sedele dve kokoške i pričale. Sa druge strane, pevač Igor X i dalje ima problema sa time što ga ljudi optužuju da je homoseksualac. Iznerviran Igor jednoj voditeljki je odgovorio u samoodbrani. Citiram. A taj majmun, taj što priča to tako, nek dođe da ga ja jem od pozadi. E sad si se oprao za sve pare. Da se posvetimo mi još malo sportu. Dnevnik RTS-a 19:30. Voditeljka vesti Milica Nedić. Citiram. Stigli smo do sportskih vesti. Vlado, danas je četvrtak, a sutra je petak, kako se ja u sport razumem. Bravo, Mico. Toliko od vesti ostalih medija. Prelazimo mi na naše. Vesti retrospektive pod nazivom... Ma koga ovo bre zanima? Vesti koje su obeležile 7 dana iza nas. Nakon što joj je pas Vivian izgrizla sav nameštaj u kući, Seka Aleksić svoj kučki pravi kućicu u dvorištu. Tokom pauze na snimanju reklame u Bejrutu, manekinka Aleksandra Nikolić proletela kroz staklo. Nakon što je nekoliko nedelja provela u smišljanju imena za dečaka, pevačici Marie lekari saopštili da ipak nosi devojčicu. Ma koga ovo bre zanima? Pa dobro, to je to. Na samom kraju pozdrav uz Žiku Šarenicu koji se prošlog vikenda odjavio sa... Čekamo vas ovde i slepačke nedelje. A verovatno je hteo reći sledeće. A do slepačke srede očekujemo i vaše lapsuse na mail retrospektiva@tediradio.com. Pozdravljamo vas, On Marcello i ja Enes.